Pre svega, želeo bih samo da iskoristim priliku da se zahvalim na poverenju u institucije i premijerke i predsednika Srbije i ministarstva resornog u poverenje u Agenciju za lekove i medicinske sredstva Srbije. Mi smo, kao što znate, završili sve procese vezano za ovu vakcinu danas, znači i sve je urađeno u skladu sa zakonom i u skladu sa, da kažem, laboratorijskim protokolima koji su za to predviđeni. U ovom trenutku završavamo laboratorijsku analizu Sputnik V vakcine i nadam se da ćemo vrlo brzo izaći sa konačnim ishodom čim se testovi završe. Takođe, zahvaljujući, da kažem, intenzivnoj saradnji sa ruskim partnerima, došli smo, odnosno imamo uvid u deo dokumentacije za rusku vakcinu Sputnik V i ovim putem samo da kažem građanima Srbije da ćemo raditi dan, noć, da što god stigne od dokumentacije i ostatak za rusku vakcinu i naravno za kinesku, da ćemo raditi dan, noć, da građanima Srbije omogućimo što pre da dođemo do kvalitetne, efikasne i bezbedne vakcine. Hvala. Za kinesku još uvek nije stigla dokumentacija. Hvala najlepše. Izvolite, imamo poslednje pitanje. Nova S. Da, moje pitanje je bilo kad je tačno odobrena vakcina. Mislim da smo dobili već odgovor na to. Danas, je li tako? Uvozna dozvola, znači, je izdata pre 10-12 dana. Sertifikat analize za seriju koja se trenutno primenjuje u Republici Srbiji je izdat sinoć, znači negde oko 17-18 časova, kada smo dobili uzorak leka i temperaturni monitoring, da je sve usklađeno u skladu sa, da kažem, čuvanjem i distribucijom vakcina, znači na temperaturnom režimu koje je bilo predviđeno za to.